za sve vas koji ste trenutno tu i koji ćete gledati ovo kasnije, jedna grupna kolektivna poruka. Da vidimo šta nam se nalazi u polju. Postoji neka toksična osoba, nešto toksično što kvari vaš svet trenutno. Neka osoba iz prošlosti, nešto što vučete iz prošlosti. Neka osoba koja vas nije otpustila. Vi ste se od nje odmakli, ali ona vas nije otpustila. Ima nešto što vi niste izgovorili u vezi ove priče, nešto što vas je povredilo, nešto gde ste trebali reći ovo nije bilo okej prema meni, i da to nešto sednete i zapišete i napišete pismo ovoj osobi iz prošlosti, da joj jednostavno objasnite da ste vi završili, da niste više otvoreni za ovo. Jer koliko god pokušavate ići dalje, negde vas ovo i dalje energetski stoji u vašem polju. Znači neka priča iz prošlosti, neka osoba koja nije jasno zašto ste vi otišli, a nekako nije se trudila dovoljno jednostavno. Vama ovde u život dolazi nova osoba, dolazi osoba koja će prepoznati vašu energiju, vašu ljubav, koja će želeti da vas zaštiti. Ovo mi se sviđa ovde. Osoba koja će primetiti šta vi to ne radite kako bi trebalo i reći, pa to možeš drugačije. Daće vam, osoba koja će vam dati do znanja da vi možete mnogo više, da ste moćniji, da ste vredniji pažnje. Potrebno je da neke ljude isto tako, da napustite nešto što vi niste.